Danas želim da vam pokažem šta se desilo noćas, negde oko 2, oko 2:54 do 3:26. Čulo se onako cepane drvo, kao da neko cepa drvo onako snažno i prvo se čulo onako iz daleka, onako cepane drva iz ove šume. Prvo ja nisam znao šta da radim. Prvo bilo slabije, koja kao da neko cepa drva onako iz daleko, da nije uopšte blizu meni. I sad samo se počelo da se čuje sve bliži, jači, ja sam sve se uznemirio i nisam znao šta da radim. I čekao sam jutro, zbog toga što nisam lud da noćas u neko doba noći da odim napolje da vidim ko to radi, pošto šta da znam. Evo je vidite kako da uzem napuš neki štapić da vidite vi sami, ako vidite da kao što vidite ovo blato, znači, ali sveže. Vidite da je sveže, pošto da nije sveže, blato bi se teško skinulo. Ovo se skida tek tako i ostavljanje bukvalno na štapiću, znači da je napravljeno noćas. Ne znam što vam kažem, vidimo ovo. Kao što vidite vi ovo, ako vidite ovo, vidimo da je sveže, a u nasuprot kao što imamo ovo, to je vidim da je napravljeno na prvi mjesec ili više dana, to sam ja napravio kako sam svako onako djeveće. Ovo nisam ja, ovo je sveže, kao što imam da je sveže isečeno pre jedno 5 minuta, ne znam, jedno, znam. Kaže, znači da si napravljeno pre jedno sat vremena najviše. Aha, vidimo ovo, vidimo tragovi. Vidite da je od ovog što je napravila ova krtica, tragovi. Ljudi, stvarno ne znam šta da vam kažem. Vidimo tragovi, da je neko bio već tamo, seko, sigurno je preskočio od tamo, pošto je tamo u šumi je blato. Blato kako hoćeš. Sigurno dolazi iz šume, preskočio je, došao u neku sekiru, sigurno tam bio lupa, sepo drvo tamo u šumi i došao sekiru, malo namjerno je malo načo drvo, da ja primetim, sigurno je namjerno stao, ili ne znam, kao što ima i ovdje ima tragovi, ali to nisu moje artike sigurno. Kao što imamo, sad gledamo da li ima kakvih tragova. Kao što imamo prošli put, nije bilo ovoliko krtičnjaka, kao što vidite, baš puno krtičnjaka imam. Znači, nije bilo ovoliko puno prošli put kad sam snimao. Ali šta je ovo? Šta hoće? Ako vidite isto što i ja, neko je, ovo nije bilo tu. Ne znam. Čujete li ovo? Čuješ se cepanem drva. Mali blata ovdje, znači ovdje nije preskako sigurno. Ili jeste. Vidite ljudi. Aha, vidite ovo bilo. Ne znam što mi... Alo bre. Ako si tu, što mi ostaješ to sa strane? Vidim da je preskakao, vidite. Pusti čovječ. Da je problem da li mogu ja, da li je to uopšte moguće da se preskači. Opa, moguće. Moguće da se preskači, kao što vidite, gledajte. Samo lagano staviš nogu gore i preskačiš preko. Ne problema. A vidimo da mi ostaju sekiru i nož. A vidim da je nađen u nožu neka poruka i poruka na sekiri. Nešto piše. Aj prvo da vidimo za ovaj nož. Ajmo da vidimo šta piše. Da li ste možete vidjeti da pročitate. Uzmi ga prebačiti. Znači,
Ako se ne varam, on jednog gleda, ali dakle ne znam. Ne znam. Ali vidite, piše da ga uzmem i treba će mi nož kao. Ovo je nož kao od prošle puta. Kako je dobio ne... A, šta je ovo? Šta mi je ovo na prstu bilo? Gde si? Moram da pazim da me ono leđe ne primeti. Pošto tamo ne veze da nas bacimo. Šta piše ovdje? A ne, malo se potepi. Šta piše? Da me ubije. Vidite, piše. Evo, ako vi što vidite, evo. I crko da Bog. Crko piše da Bog nama me više uzmi vrat. Da me čuješ, da me čuješ. Ali pitanje je što mi ostavio sikiru i vidimo da je nešto mokro na sikiri. A šta to ne je? Ljudi, ja se nadam da će mi pomoći da ga nađem i da ga s ovom sikirom i ovaj nož negdje vodem. Samo ne znam, pošto dajete moj drug ili fana, pošto moj druga više nema. I možda je uopšte tu, možda mu on stvari postane sve, pošto nešto mi je sumnjivo, kao da me neko gleda, bukvalno imam taj osjećaj. Ne znam više ljudi, ovdje je nazad i to je to. Vidite me svi u narodnom klipu i u sljedećem klipu ja se izvinjam pošto nisam snimao dosta dugo zbog toga što nemam laptop, pa laptop mi na popravci. Sljedeći klip će biti nešto Minecraftu, kako da sa svojim drugom da budete na istom serveru, na istom LAN serveru i to je to. Vidimo se sljedeći.